Dobro jutro, dobro veče, doviđenja. Aj, aj priči, dao sam uvod. On je dao uvod. Dao sam uvod. Evo ovako, zato što se niko nije javio na onaj giveaway, da zapravo... Zapravo nije se javio ovaj što je dobio, pa se nije javio drugi što je dobio. Ne bre, nismo se, pa ti li si stao ovome što drugi što je dobio? Nisam, to se tako kaže. A, da. Ovaj, sad, odlučili smo prvi komentar na ovom videu, dobija karticu za World of Tanks. Eto vam ga, sad znači, ko nas najviše prati, on, ali ne, znaš šta, bitno je da napišete u komentaru, ja hoću... Tankove. Eto, tankove. Znači, samo, znači, ja hoću tankove. I ko to prvi to. Bude to napisao, on dobija. Da. Jako jednostavno. Mile je jedva skonto što, ali dobro, ne vezi. Pa vidim, ti nisi ni umeo ni da objasniš. Da. Eto, to je to. I ajde pa da to podelimo pa da idemo dalje. Tako je. To je to. A, ajde, da gasim, a? Gasim. Ajde. Dobro. Z. Hajde.